Fili, nije bilo vremena mnogo za odmor, već sutra uveče utakmicu. Pa nije, ali već smo se navikli na taj ritam, već smo imali taj ciklus, da kažem, subota, sreda, subota, tako da, što se nas igrača tiče, volili bi da je češće tako prijatno da igramo utakmice. Tako da se angažovani stavljaju. Da, da. Sad sam sa Markom razgovarao, dobra ekipa, imaju dosta iskusnih igrača, nije im išlo, jeste tokom ovih nekoliko kola, ali nikad ne reci nikad. Pa dobro, jeste, Kolubara je ovako na papiru gledano sigurno, što se igračkog kvaliteta tiče, u dve, tri najbolje ekipe u ligi. Sad promenili su dosta ekipu u odnosu na srpsku ligu, tako da verovatno zbog toga malo slabije rezultate beleže na startu, još ekipa nije dovoljno uigrana, ali sigurno da se radi o jednoj vrlo kvalitetnoj ekipi. Mi se spremamo zaista vrlo ozbiljno i mislimo da imamo šta da pokažemo tamo sad. Za koliko će to biti dovoljno, vidjet ćemo, ali smo spremni za borbu. Svaku utakmicu kažemo sad je ova najteža. U svakom slučaju ono, svaka sledeća je najteža. Međutim, ovo gostovanje posle Kragujevca rekao bih da je poseban neki izazov. Ovo u Beogradu igrati je nešto drugačije. Kad se igra u gradovima gde su timovi baš lokalni njihovi i kada ima publika, to je nešto drugo. Slažeš se? Pa dobro, jeste, slažem se, naravno, ipak, mislim, u Beogradu ranija je bila praksa da se u Beogradu teško osvajaju bodovi. Sad izgleda nama prija Beograd, ali kad si igra u ovim manjim mjestima, to je kao i u pilotu. Ti si bio mali Radničkom i uvek prijao Beograd. Dobro, znam neka vremena kad nije baš. Ali, hoću da kažem, ta, mislim, manja mjesta, kao što je recimo i Pirot, drugačiji je ambijent, drugačija je publika, mislim, teško se zaista na tim gostovanjima osvajaju bodovi. Mi smo analizirali ekipu Kolubare i otprilike znamo šta nas čeka sutra tamo. Spremni smo za borbu 90 minuta, pa ćemo videti. Nadamo se sigurno najboljem sad. Reflektori? Pa dobro, mislim, svakako. Ne predstavlja problem? Pa ne, naravno da ne, to je samo još jedan dodatni. Šta kažu momci u slučajnici? Pa ništa, svi jedva čekaju, znamo da je tamo dobar teren, otprilike ovako kao naš. Biće reflektori, mislim, manje više reflektori, dobro je što se igra u noćnom terminu zbog vrućine. Igrali smo protiv Trajala. Da se menja od sutra vreme, ali nije bitno. Dobro, da, ali protiv Trajala i protiv Metalca smo igrali zaista u jednim nehumanim uslovima i bilo je teško za igru. Mislim da ćemo sutra, bar što se tih vremenskih prilika tiče, imati idealne uslove za igru. Kapitan, neka je sa srećom. Hvala puno. Srećno.